UNICEF-ovo istraživanje Bezbedan internet za celu porodicu pokazalo je da manje od 10% dece uzrasta od 4 do 8 godina ne koriste digitalne uređaje, a da neka deca pristupe internetu i pre svoje treće godine. Dan za bezbedniji internet je kampanja koja je počela 2004. godine i obuhvata najrazličitije teme, od sajber maltretiranja do korišćenja društvenih mreža. Obeležava se u više od 150 država širom sveta i fokusira se na aktuelne teme koje se odnose na prisustvo na mreži. Pod sloganom Zajedno sa bolji internet kampanja ima za cilj da ukaže na pozitivnu stranu novih tehnologija i načine za odgovornu upotrebu digitalnih platformi, a ove godine posebno je usmerena na bezbednost dece na internetu.